Tekućeg meseca započeti su radovi na obnovi mostova oštećenih u majskim poplavama. Gradska direkcija za izgradnju ugovorila je sanaciju 9 mostova, od kojih su do sada urađena 4. Ukupna vrednost radova iznosi oko 16 miliona dinara, a izvođač radova je preduzeće Ingra Pomni. Od toga je most u Gojoj Glavi, dva mosta na Dubostinji i jedan most na reci Jablanici, Ćebića most. Ostaje nam još 5 mostova u sledećoj godini sa te pozicije da uradimo i faktički bi jedan deo problema vezanih za mostove otklonili. Ukupno znamo imamo 23 mosta, od toga znači 9 smo ovim tenderom završili, ostaje nam 6 velikih mostova čija je vrednost daleko prelazila mogućnosti grada Valjeva i negde oko 100 milijuna dinara faktički treba za tih 6 mostova da se i oni podignu i urade, naravno mnogo bolje nego što su bili, znači radit ćemo betonske mostove. Budžetom za narednu godinu predviđeno je 45 miliona dinara za sanaciju svih posledica od poplava, što je nedovoljno. Što se tiče sledeće godine, znači ostaje nam negde oko, imamo pak tih 6 velikih mostova, čija je vrednost preko 100 miliona dinara, imamo 44 klizišta, čija je vrednost oko 150 miliona dinara, to grad Valjevo ne može sam isfinansirati, to je 250 miliona dinara, da bi se vratilo sve u normalu i da bi bilo isto kao što je bilo pre poplava. To mi sami da uradimo je nemoguća misija, vidjet ćemo šta ćemo raditi za sledeću godinu, kako ćemo se snaći. Projekte smo radili, to što tiče nas, mi smo spremni da radimo, ali novca nema. Tokom vanrednog stanja grad je za odbranu od poplava u maju potrošio 52 miliona dinara, iako je postojala informacija da će Republika refundirati te troškove lokalnim samoupravama, grad kraj godine dočekuje bez tih sredstava. Prema rečima direktora Direkcije za izgradnju Dragana Jeremića, ne postoji informacija da li će država nadomestiti te troškove, iako je grad uredno dostavio svu dokumentaciju.